Znate, mi se trudimo zaista, ono što je meni posebno značajno, jeste onaj svakodnevni život. Jeste, kako se osjeća moj građan, moj sugrađan, moj komšija? Kako se osjeća u Beogradu? Jer mu dete je bezbedno kad ide u školu. Jer mu skida neko patike. Će biti vršnjačko nasilje. Znači ga tući neka bitanga tamo u dvorištu. Će mu prodati drogu neku u školskom dvorištu. E, to su meni mere svih stvari. Nemojte, verujete meni, verujete svojim očima. Znate, mi se trudimo zaista, ono što je meni posebno značajno, jeste onaj svakodnevni život. Jeste, kako se osjeća moj građan, moj sugrađan, moj komšija? Kako se osjeća u Beogradu? Jer mu dete je bezbedno kad ide u školu. Jer mu skida neko patike. Će biti vršnjačko nasilje. Znači ga tući neka bitanga tamo u dvorištu. Će mu prodati drogu neku u školskom dvorištu. E, to su meni mere svih stvari. Mi ćemo do kraja godine, ja se nadam, preko 400 policajaca pozornika uvesti u Beograd. To smo najavljivali nekako baš sa iščekivanjem. Nestrpljivi smo. Pa, na školovanje su. To ste rekli, to je obuka. Dakle, samo da pojasnimo našim sugrađanima kako će to izgledati. Svaki kraj, svako naselje će imati svog nadzornika. Svaki kvart će imati svog policajca. Ma znam, to se nekad, sad se to zove policajac u zajednici. A nekad, mislim, to uvijek mi volim. Mislim, šta ćemo, učimo od zapada, ajde, ja baš nemam neko lepo mišljenje, ali dobro. To se zove pozornik. Znate, onaj čika, svi smo ga znali. Svi smo ga. Ima onaj što nas sve zna, onaj što te puče za uši kad ideš brzo, kad juriš biciklom, pa on kaže, ehe, mali crveno svetlo. Dakle, onaj policajac koji će da obiđe kvart svaki dan, 8 sati, čiji telefon imate, koji vam kaže, glasna ti je muzika, ne, malo, ajde, spavaju komšije.
Do toga da kaže, e, zakasnio je mali, ja sam ga naš, sve je u redu, nemoj da brineš. To su naš, to hoću da vratim. Jesmo mi to imali nekad? Jesmo, nekad davno smo to imali, sad ćemo to da vratimo. Ali nije to što sam ja sad nešto mnogo pametno, pa si ja to sad smislio, sve to postojalo. Ali sad je država sposobna da to i plati, organizuje. Jer nije bilo mogućnosti i ranije za to, pa gde, to je još dodatnih radnih mesta, još svega. Obuka i svega. I to pazite, ljudi koji se bave samo time. Znači, to nisu ljudi koji će okolo da hapse nekoga. Jasno. To su ljudi koji se bave samo bezbednošću svojih sugrađana. Ništa drugo ne radi. To je naš način da kažemo, tu smo. Tu smo za vas. Ovdje ispred prodavnice već zanima ili ove ili ove devojčice
stoji i pita ljudi da je kupa nešto za jeo. Čekaj, šta je imljasnio, jer to ono meni rodi? Vi ne treba da zovete policiju da prijavite to, vaše mušterije bila. Pa bila je policija, šta će policija dovesti? Šta će, ili ovde ili na druge prodavnice, bukvalno svaki dan. Svaki dan. Vi nemate gradinare u redu. Pa koliko školskih policajaca ima? Znate, kada neću da vidim dilera u školskom dvorištu. Evo, nedavno smo na Zvezdari imali hapšenje jedne bande narkodilera koji su prodavali drogu u školskom dvorištu. Ma gde god ih nađem, gde god ih budem našao, hapsit ćemo ih jednog po jednog. Za gram marihuane ili kilo marihuane, baš me briga. Ma gde god ih nađem, gde god ih budem našao, hapsit ćemo ih jednog po jednog. Ma gde god ih nađem. Gde god ih budem našao, za gram marihuane ili kilo marihuane, baš me briga. Ma gde god ih nađem, gde god ih budem našao, budem li ga video blizu mog deteta, gde god ih budem našao, biće kažnje najstrašnije što mogu da ga kaznim i učinit ću sve da mu život zagorčam i otežam. Sve ću učinit da se tako nešto de. Ne možeš da mi uđeš u školsko dvorište s drogom, ne možeš. Ma gde god ih nađem, budem li ga video, gde god ih budem našao. Ja ne mogu da imam policajca u svakom školskom dvorištu, ali imam. Ali mogu da imam nastavnika ili đaka koji će mi javiti da ima neko ko diluje drogu. Samo mi javite. Ma gde god ih nađem. Gde god ih budem našao. Yeah.